Da li vam ikad rekao zašto? Pa nije rekao... ja znam da je kad bi pevao nedelju, uvek plakao. Znači, za njega je bila teška ta pesma? Emotivno je doživljavao, znate. A na što je ga asociralo? Na detinjstvo? Pa, verovatno, mislim. Na detinjstvo, na roditelje, na sestre, na... Me kapirate. Ali, znate, još jedan razlog zašto je pevao retku nedelju. Vi kad imate, evo ja, na primjer, sada na nastupu i sad krenete uglavnom sa nekom baladom. Dobro. I sad su to dve, tri, četiri balade i onda kreće ritam, ne znam. I vi morate publiku da prosto da osetite i da se ponašate, prosto da ih čitate, pogotovo ako svirate u nekom klubu. Koncert je druga priča. Ali ako svirate u nekom klubu, vi prosto morate publiku da osjećate šta oni u tom momentu u stvari žele da im vi peva.